Danas smo potpisali memorandum o razumevanju i saradnji sa našim kineskim partnerima i kao i sa partnerima iz Ujedinjenih Arapskih Emirata za proizvodnju kineske Sinopharm vakcine u Republici Srbiji. Ovo je izuzetno važan dan za Republiku Srbiju, ali takođe izuzetno važan za čitav region, zato što ćemo vakcinu imati ovde bliže, bit će nam dostupnija i moći ćemo i spremnije da se dalje borimo protiv koronavirusa, pandemije koronavirusa. Ta borba se nastavlja i u Srbiji, i u čitavoj Evropi i na čitavom svetu. Međutim, ovo je početak i jedne šire saradnje između Republike Srbije, Ujedinjenih Arapskih Emirata i Narodne Republike Kine i u oblasti biomedicine, takozvanih life sciences ili nauka o životu, bioinformatike, upotrebe veštačke inteligencije u farmaciji i biomedicini. Dakle, ovo je nastavak saradnje koju smo počeli tokom teških perioda COVID krize, kada smo na kraju krajeva zajedno i napravili čak dve laboratorije, Vatreno oko, najmodernije laboratorije za PCR testiranje, i već smo to imali kao primer nečega što smo pokrenuli i završili. Ovo je takođe i rezultat posete predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića u Ujedinjenim Arapskim Emiratima u martu ove godine, kada je on tamo dogovorio upravo saradnju na eventualnoj izgradnji fabrike vakcina u Republici Srbiji. Danas ovim memorandumom o razumevanju činimo prvi konkretan korak u tom smislu i imamo ambiciozne ciljeve. Cilj nam je da do kraja ove godine izgradimo ovu fabriku za proizvodnju vakcina, da paralelno na tome radimo i na punjenju kineskih Sinopharm vakcina i da do kraja godine imamo već 10 miliona doza koje smo napunili ovde u Republici Srbija, da ubrzo nakon toga počnemo i celokupan sveobuhvatan proces proizvodnje vakcina. Ja na kraju želim i da se zahvalim još jednom Sinopharmu na njihovoj saradnji tokom COVID krize. Mi smo od Sinopharma kupili 4 miliona vakcina, isporučili se nam 4 miliona 200.000 vakcina, zato što smo 200.000 vakcina dobili kao donaciju od kineske vojske za narod Republike Srbije, a posebno na tome što je Sinopharm te vakcine isporučio ne samo u roku, već u neke količine i pre roka, što je nama bilo izuzetno važno da bi izgradili otpornost i da bi se borili protiv koronavirusa. Ja još jednom želim da iskoristim ovu priliku da pozovem sve naše građane, one koji nisu, da se vakcinišu. Ovo su odlične vakcine, bezbedne vakcine, tradicionalne vakcine, vakcine koje mogu da štite i sve naše građane i njihove porodice, ali mogu da štite i štite u ovom trenutku i čitav region, Evropu i svetu.